Na Srpskom proleću predstavljena je romansirana biografija Roman o Beogradu Jean-Christophe Buissona, urednika redakcije za kulturu Figaro magazina, a osim izložbe slika Milice Živadinović, predstavljen je i uskršnji srpski brend Obucite uskršnje jaje. Očigledno, Srbija mišljenje o sebi više ne prepušta samo slučaju. My first visit to Serbia was 10 years ago. Srbiju sam prvi put posjetio pre 10 godina, sasvim slučajno. Došavši u Srbiju, otkrio sam jedan sasvim novi svet. Zaista, kako razumeti Srbiju danas? Patrik, dobrodošao u Srbiju. Da li se večeras ovde baš tako osjećaš? Naravno. A inače, u Parizu ima dosta restorana koji pripadaju Srbima. Uzmi, na primjer, Miroslava Šiljegovića, koji je vlasnik dva najveća parijska restorana. Znamo se nekih 10 godina. Šta je Srbija bila u očima Francuza tada, a šta danas? Znaš, tokom 90-ih Srbija je ovde bila nezaobilazna tema svim medijima i svake večeri. U stvarnosti smo postali manje popularni. Ljudi ovde neće više da pričaju o tome. U realnosti se dogodila medijska zasićenost. Bilo je jako puno informacija, ne uvek baš pozitivnih, i bilo ih je jako puno. To vam je kao posle rata u Libanu, za koji posle rata niko ovde jedno vreme nije želeo da čuje. Eto, za ovih 10 godina ljudi žele da zaborave. Šta po tvom mišljenju treba uraditi da bi se povratilo lepo lice Srbije? Ovo zavisi od broja i kvaliteta kulturnih, političkih akcija. Vrlo bitnu ulogu igra i dijaspora koja ovde živi. Treba puno napora da bi se plasirale informacije, napravile promocije, pre svega od strane srpske države i organizama koji će omogućiti da zapadne za oko lepota i kultura vaše zemlje. Hajde da učestvuješ u anketi koju smo pravili na Elisejskim poljima. Kada ti kažem Srbija, na šta prvo pomisliš? Na lice nekih žena. Jedan od aduta Srbije u Parizu je umetnost, naročito likovna. Koliko su za Srbiju značajne promocije ovog tipa? Pa jako su značajne zato što strancima i Francuzima možemo da prikažemo neko naše kulturno nasleđe, da pokažemo da nismo samo ono što se pokazuje u vestima, dnevnicima i da Srbija ima neku novu mladost i novu energiju koja dolazi. Šta je to što Srbija ovog trenutka može da ponudi svetu i svetskoj sceni? Pa Srbija može da ponudi mnogo toga zato što Srbija u svoje zatvorenosti ima jednu veliku energiju koja kipti i uvek je puna nekih novih iznenađenja. Mesto Srbije u Evropi ogromnim delom zavisi od mladih intelektualnih snaga. Pravimo jednu platformu između Srbije i Francuska za naši mladi student i mladi profesionalci da uđe bez napor problema i otvorena vrata u Francusku da se obrazuje. To je naša sad akcija glavna. Da li asocijacija Mozaiki ima kontakata i sa drugim strukovnim asocijacijama u Evropi i u svetu? Trudimo se. I zato imamo sad saradnju sa Ministarstvom dijaspora i to je sad naš sljedeći korak da tu vrstu udruženja postoji u celu svetu. I ako uspemo da pravimo tu vrstu akciju po celog sveta i sa jedan način povratak naša snaga i naša mladost u Srbiju da pomaže razvoj našu zemlju za integracije u Evropu zajedničke i da kažem bolje život u budućnost, to bi bio veliki uspeh. Kako to konkretno izgleda sa privredom? Koliko ovakve akcije privredi daju mogućnosti da se razmaše i koliko je Pariz bitan centar za tako nešto? Znate kako, uvek mi pomažemo svima, znači od malih, srednjih do najvećih kompanija. I postoje kompanije kao što je Vocepter večeras prisutan ili kao što je jedna velika advokatska kancelarija francuska koja posluje u Srbiji ili jedna druga velika konsultantska kuća koja posluje u Srbiji, a koja je francuska,
Francuska, da dođu na ovako elitna mesta zato što zaslužuju i hoće da onda njihove partnere dovedu i na ovakav jedan, da kažem, elitni nivo. Znači, potrebno je da možemo da se predstavimo svim sredinama. Ja sutra ujutru krećem vozom u 7 u Privrednu komoru Bretanje, gde ću izvršiti prezentaciju privrednog potencijala Srbije i imati sastanke unapred zakazane sa 10 francuskih kompanija iz Bretanje koje žele da posluju sa Srbijom. Znači, svi vidovi, svi načini našeg predstavljanja i naše promocije su dobrodošli. Prilike za to nisu česte i mi se zaista trudimo da ih iniciramo, da ih provociramo na svim nivoima. Krunski događaj iz Srpskog proleća u Parizu bila je promocija romana o Beogradu. Napokon knjiga. Eto, završena. Ova knjiga pokušava da opiše istoriju Beograda pre 90. godina prošlog veka. Prethodnih 20 godina se o Beogradu govorilo jako puno i to u negativnom smislu, a ja sam želeo da pokažem kako o Beogradu treba govoriti na znatno pozitivniji način. Iako je istorija Beograda često tragična, Beograd ima svoju lepotu. Zato sam opisao istoriju Beograda od nastanka do naših dana. Ovo je jedna vrlo intimistička i lična knjiga, ali uz poštovanje istorijske verodostojnosti dao sam vrlo bogatu istoriju koju Francuzi ne poznaju dovoljno. Mislim da će ova knjiga biti potrebna da bi se ovde shvatilo zašto su Beograđani danas takvi kakvi su. Licem pred jednom vrlo kompleksnom istorijom, Beograd se nalazi na raskrsnici mnogih civilizacija, religija, više država. To je grad čiji je položaj idealan, ali isto tako povod za košmar. Sve velike imperije su tamo prošle, što objašnjava vašu hrabrost da se pruži otpor, ali i rušenje kome Beograd često bio izložen. Već tako veliki izdavač kao što je Rocher svedoči u ambicioznosti projekta i tvog dela. Reci mi, kakvo je mesto, viđenje i značaj Srbije danas u Evropi? Ici, en France, en Europe, aujourd'hui. L'image est en train de changer favorablement. Ova slika se menja jako uspešno. Pre svega sada nemate potrebu za vizama kako biste ovamo došli. Sa druge strane, zvanično ste predali kandidaturu za ulazak u Evropsku uniju s nadom da će se odlične rezultati imati 2014. godine. Beograd se iznenađujuće brzo oslobodio vrlo negativnog imidža prestonice koja je Balkan uvela u rat. Zahvaljujući ljudima kao što je Frederik Beigbeder, ovde kultni disk džokej koji je više puta boravio u Beogradu, Francuzi su rekli: ako je Beigbeder došao u Beograd da se provodi, zašto ne bismo i mi tamo išli na žurke? Tako Francuzi otkrivaju Beograd kao turističku destinaciju, ne samo kao mesto jako teških političkih događaja i sredinu gde su svi ratni zločinci, naprotiv, i da tamo postoji izvanredna umetnost življenja, gastronomija, vedrina, kulturni događaj, koncerti, televizije, rock koncerti na koje dolaze najveći svetski bendovi. Francuzi su ponovo pred otkrivanjem lepog lica Beograda. Kažem ponovo jer Beograd je bio kralj Balkana 30. godina i na putu je da to ponovo postane zahvaljujući svojim istorijskim i kulturološkim prednostima. I to, rekao bih, posebno u odnosu sa Francuskom. Qu'elle est en train de le redevenir grâce à ses liens historiques et culturels qu'elle a notamment avec la France. Tako je završen prvi dan Srpskog proleća u Parizu. Koje očigledno obećava. Eto tako. Srbiju možete gledati u kontekstu svakodnevnih prilika i neprilika, ali možete i investirati u njenu lepšu budućnost. Godine neopravdanog samoveličanja i još neopravdanijeg ispaštanja su iza nas. Sada se u surovoj konkurenciji na zasićenom tržištu valja izboriti za svoje pravo mesto.